sada, jel? Pusti me! Luna, sram te bilo! Sram te bre bilo, Luna! Ja sam to video! Ja sam to video! Hoćeš da prestaneš? Hoćeš da prestaneš? A ko je počeo? A ko je počeo? Hoćeš da prestaneš? Jebe, ovo je ustalažljiva ta sudo jedna! Sedi! Stavio si guzicu u A blok i ti meni pričaš da će mene moje dete da izdržava. Imam ja moju. To su moje pare koje sam ja njoj dala! Radim na trafici, radim! Nešto radim pošteno za razliku od tebe, konjino jedna, od 37 godina. Milane, to su moje pare! Ja sam Luni, prodali smo stan u Rovinju. Imam dokumenat za to. Posudili smo 40.000 eura. Ne, to nije moj novac. To je moj novac od mog bivšeg muža, bivšeg, sadašnjeg i budućeg, zato što je najbolji čovjek na svetu. Stali smo iz srca toj devojci da bude tamo gde pripada. To je bio moj novac. Za novu godinu sam zaradila preko 6-7.000 eura. Sve sam joj dala. Do dinara sam joj dala. Za srpsku novu godinu sam zaradila. Sada ćuti da kad ja pričam. Sve on priča laži. To su moje pare. Mi smo bili u kući bez dinara zato što je sve bilo kod Lune i u njenom stanu. Ja sam rekla, Lunči, kad god možeš, daj nam da preživimo. Kad budeš mogla, vratit ćeš. Ona to zna. Svaki dinar sam joj dala, Milane. Sve na ovom svetu. Dve sezone je ovdje govorila, mama, pošalji ovo, mama, uradi ovo, mama, volim te. Kad je rekla tata? Kad je rekla tata, pošalji mi nešto, gaće jedni. Bre, nije isplatio u prvu zadrugu. Kako može da kaže da sam ja uzimala od nje 200-300, to su moje pare. Svaki reklame na Instagramu, pare su išle njoj. Eto, šta je tu nije jasno? Od čega? Šta nije jasno? Pa šta nije jasno? A šta ti imaš da pričaš o tome? Nemoj da si bezobrazna, Anabela. Marko! Marko! Šta radiš tu? Šta radiš? Šta radiš? Zadrugari, Anabela, Anabela, ja te molim da se smirite. Marko. Ja ću joj da vrati, naravno. Ali nemoj da pričaš vam. Šta je to strašno? Zadrugari, da li me čujete? Ne mogu pričati. Ne mogu da pričam. Ulašaš kuć, koji je? Zvanila si mami! Sram te bilo! Tvojih sanja i tvojih iznošnje, ja ću da budem kriva. Eto. Jeste, kučka sam. Jeste, da! Jer ja treba da budem sudija ovdje koja je kriva u razvodu, ti ili tata. Ja treba da budem kriva. Sad ću da kažem. Sad ću da kažem istinu. Sad ću da ispričam istinu. Sad ću da ispričam istinu. Sedi dole. Sedi dole i ti. I ti sad ću da ispričam cijelu istinu.